Književnik iz Vrbasa Goran Labudović Šarlo dobitnik je nagrade Đurin Šešir koju dodeljuju Ustanova kulture Parobrod, Kuća Đure Jakšića i Fondacija Solidarnost Srbija. Labudović je ovu značajnu nagradu dobio za knjigu izabranih stihova pod nazivom 100 pesama. Koliki je značaj i šta za njega predstavlja ova nagrada, rekao nam je nagrađeni pesnik. Nagrade su dobre da izmerite dokle ste stigli u svom radu, pošto je ovo nagrada za knjigu koja obuhvata period od 20 godina mog stvaralaštva, od prve knjige iz 96. pa do recimo 2017. godine, obuhvatila je taj period u kome je objavljeno 7, odnosno 8 knjiga i zbog toga je dobra. I dobro je da nagrada traje dok traje, to je tog dana kad se dodeli. Duško Radović je rekao, razlika između nagrade i nagrade je u samo jednom slovu i o tome se jako mora voditi računa kada pišete, kada ste književnik i kada se bavite javnim poslom, razume se. Te tako je ova nagrada obaveza da nastavim da pišem kao i do sad i da imam što više čitalaca, mislim da bi mi to bila mnogo veća nagrada. A ova knjiga 100 pesama obuhvata 20 godina vašeg rada, pa šta vaši čitaoci mogu očekivati u vašem daljem radu? Radim sada knjigu izabranih pesama Pere Zubca, koja se zove Neko drugo more i spremamo je za sajam knjiga. To su jedan sasvim drugačiji pogled na Perovu poeziju, osim mostarskih kiša koje uvek moraju biti zastupljene. Ja sam pronašao i mnoge druge pesme koje nisu prisutne na internetu, u javnom životu u toj meri, ali one su u znatnoj meri obeležili našu poeziju i Perovo stvaralaštvo i spremam svoju novu knjigu pesama. Nadam se da će stići za sajam knjiga i ona je, to moram da kažem, možda moj najbolji rukopis do sada, ali ostavit ćemo to ipak čitaocima da procene, jer ja volim njihov sud, njihovu reč i kritiku o tome šta radim. Nagrađenu zbirku pesama objavio je Beogradski gramatik i ova zbirka imala je čak 3 izdanja zbog velikog interesovanja čitalaca. Takođe, važno je napomenuti da je žiri u sastavu Dušan Stojković, Miloš Janković i Rade Marković jednoglasnom odlukom dodelio ovu prestižnu nagradu Goranu Labudoviću Šarlu.